Minuta za svetu Božju reč. Zar nije ovo post koji volim, evo šta je post, šta kaže Božja reč, da razvežeš sveze nepravedne, da odrešiš remenja i bremena, da oslobodiš potlačene i sve jarmove slomiš? Zar nije da odlomiš gladnom hleb svoj, kada vidiš golog da ga obučeš i da se ne sklanjaš od bližnjega svoga, tada će kao zora sinuti svetlost tvoja i brzo će procvasti zdravlje tvoje, pred tobom će ići pravda tvoja i bit će ti zaleđe slava Božja kada prizoveš, čuće te Bog kada zovneš, on će reći evo me. Dakle, šta je post? Post je da ljudi postupaju pravedno, da nahrane gladne, da obuku gole, da pomognu onima koji se nalaze u problemima, a ne kao što su Jevreji postili, a onda su ubijali jedni drugi i činili zlo. I mnogo njih danas, kada govorimo o hrišćanima, više razmišljaju o tome da li je njihova forma zadovoljena, a ne o tome da li su ispunili volju Božju. I kada čitamo Novi Zavet, Hristos kaže da kad sam bio u bolnici, nahranili ste me, kad sam bio gladan, u bolnici obrišli ste me, gladan, nahranili ste me, kad sam bio gol, odenuli ste me, oni kažu kada smo to učinili. Oni koji su Božji ljudi, oni svakako obraćaju pažnju na formu onoga što čine, ali mnogo više obraćaju pažnju na ljude. I post je zapravo kada čovek ima ogromnu ljubav i ogromno razumevanje za patnju i za stradanje ljudi oko sebe, i kada je spreman da, koliko je god u njegovoj moći, ublaži to stradanje i tu patnju. Ljudi, neka vas Bog blagoslovi da postite na način na koji to Bog zapoveda, a ne na način kako to mnogi misle da treba, a u stvari je pogrešno. Lep pozdrav svima.